Dobar dan, dobri ljudi. Ovo vreme dušu dalo da evo cirkamo, da otrgnemo i čupemo i skubemo iz zaborav, kao stidnu dlačicu iz bikini zonu, kao dlaku najskuplju iz nosnu duplju, dlaku žujku iz boljku, zamoljen sam da ponovim, mislim nije ni bilo potrebno da mi se molim, ja to rešim, 3 metra, 5 metra širine, dešava se u šumu. To je ono mesto gde su se rodili partizani i četnici, bez Nemci, ali zbog Nemci. Dokle bi više ti Nemci bez... I dolazi medved kod zeca. Sav skrhan, raskovan, u duboku depresiju, će kaže na zeca. Zeko, brate, ti se bre razmnožavaš ko lud, bevika, on odiš ko blesav. Hoću ja tako, bre, Zeko, molim te, objasni mi kako to uspevaš. A Zeka će kaže, brate, jedeš iš ga repu? Kaže, ne. E, matori. I ufati meda, pola godinu jedeš ga repu, ništa, seks nikako. Opet ode kod Zeku. Zeko, druže moj, pomaga me, brate, ja. Jedeš iš ga repu? Pa jedem. Rezanu na kockice? Ne. E, matori. Sljedeći pola godinu jede meda šargarepu rezanu na kockice i opet ništa. Ode kod Zeko, daj bre Zeko, brate, molim tebe pomagaj. Jedeš li šargarepu? Ma jedem be, razbivam. A rezanu na kockice? Da be, sa grašak. Kakav grašak, kaže? E, matori. I meda ufati, pa još pola godinu jede šargarepu seckanu na kockice, pomešano sa grašak i opet ništa. Upao on još u totalnu depresiju, duboku ko rudnik na litijum, ode kod Zeku. Zeko, Zeko be, druže moj i brate moj, ja tebe branim od vuka i od lisicu, a ti mi tako zahvaljuješ, a? Prolazi si godine, ja nemam decu, seks ni... I... A Zeka će kaže, jedeš li šargarepu? Jedem bre, seckanu na kockice, seckanu na kockice. Sa grašak, sa grašak. A kecaš li ti nešto? Ne. E, matori. Pozdrav za najlepšu bakicu. Vi slušate emisiju Cirkus Sem na Turbo Folk. Kanal Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšev, koju možda nađete na 1123. stranu u popularnoj enciklopediju, regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan, direktor i glavni odgovorni urednik gospodin Vidosav Vitko Radomirović, ton velemajstor, vrhovni komandant svemirske armije raspevanih belih anđela i glavni na nebesku tonsku kapiju, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić, a da bi cirkus mogao da cirkus liše i da ima lebac da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov konak na Vinik i akcija. Svaki utorak i petak praseće pečenje za samo 1500 dinara kilo. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, za svi koji brzo i kvalitetno žele. Brza hrana, lele, u Leskovac, preko Putnov stadion i kod Shop Djokića. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu, znaj. Artik, vrhunski unikatni nameštaj, dizajn, Jocić. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u bušnicu, Farbara Petrović. Braća Suptine milicajci i sestre Puptine milicajke, Radar Efendi, Radar Hanume, a i kamermani. Malo se rastrčali nešto u zadnje vreme, što bi rekao da je Stavrac i celom svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, žacolog, pandurolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manušolog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra-pra-pra-rankovićevac i pra-pra-pra-krcu naš,
pra, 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 pa, opra, opra, dobro, ljubitelj, ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavala, simpatizer, navijač, fanatičan, fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, KGB, štazi, mosa, dosad, mi, šes, mi, 6.666.666 ovci i ćurani, guske i gusani, peradi, dlaka, dljuskari, krljuštari, puzog, mizavci i ljigavci. Šta kažete da stavra Ciceron? Zašto da kopamo te litijum baterije kad ima da se kupe na svaku trafiku? Potpuno bezbolno hiruški uklanjuju sve živo, mladeži, bradevicu, urasni nokti, masno tkivo, poliklinika VS u Niš. Svi pravi gurmani odmima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu, una valina, gazda, novica sa dva sina, nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju, buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Dijamant, vredi da su štedi, neka deo svetlosti uđi u vaš dom. Svi vole da imaju sigurno i lepo ulazna vrata Neli, Epa majstori. Ima za vas najbolji, najlepši alu i PVC paneli. Star alu PVC, u Leskovac. Braća dimljeni Srbi, sestre, dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanuni, čađevi, kafeni, kaki, zatamljeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, dziftovani, prikadeni, antracit, albino Srbi. Pa vela, nagara vela, čavela, romski četvrt, gypsy town, cigojne, decir, žitan, handisman, kvartjere cingaro, barrio hitano, cingani kisinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prala mio, pričaju da će taj litim džum da se kopa skroz duboko čako Australiju. Možda ste u život vidjeli sve i svašta, ali jedna jedine Petrović etno bašta u Leskovac na star gdelički put, širom je otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese prerada mesa, MP Đorđević u Gornju Jajnu, Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjuter, električnih skutera, među prodavnice nameštaja najhits, salon Ditz u Leskovac, sa restoran i samoperionicu za kola, najljepši pleteni džemperići za vaši psići ručni rad, telefon 063-467-707, postoje šumske vile, ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana, u veliku kopašnicu, 4 km od star autoput, društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, to nije na litu, na kitu, na, ili na tutku. Ko mi ovdje je napisao na litu, to on kao sad ja liti, da kaj, na tutci, što rekla Duda Piroćanka na przdor, a sa Piroćanac ispravio pzder, ili pzderk. I odavno smo postali brend u naš cirkuslendi. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, štrcamo, štrckamo, gizerišemo, fontanišemo, šliskamo, pošliskujemo, šliskujemo, rašliskujemo, dronujemo ili dronišemo, prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavrujemo, utogenišemo, let lampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurčlusujemo, zakucujemo. Nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče. A, što rekao deda Pejča zvani Freud. Svuda u svet ljudi čuvaju u kavezi štiglice, kanarinci, papagaji, a mi čuvamo sijalice po liftovi. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici cijenijog Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred, ne u Rikvrci, koji se vraćaju tud za Dinamiko Ekspres iz Leskovac. Poseban pozdrav za Batanešu i svi ostali vredni šoferi i momci. Tamo su Piks Igor i Babarače. I jedan stvarno veliki, ogroman pozdrav od srca za gospodina Sinišu Pavić, Bog dušu da ti prosti, vele majstore. Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami
I pošto ova emisija ide uživo, direktno u Eteru, čuven Teslin radio Munjevod, a možemo da stvarimo i kontakt, direktan kontakt, da kontaktiramo, a kako drugo nego s telefon, dakle, da malo telefonaniramo ili telefonanišemo. Broj na kojem je slobodno se javite je 257-122, pozivni za Niš 018, onda 257-122, pa da ispričate nešto veselo, smešno, neki vicić, pitalicu, skitalicu, anegdoticu, pesmicu, veselicu, ima milion stvari, ima aforizmi, pa imaš, ima mnogo stvari koje su stvarno onako smešne. Evo, ja ovo moram da kažem, ovo stvarno moram da kažem, bruka i sramota. Ali ipak mislim da ćemo prvo da imamo uključenje, pa ću onda da vam ja kažem od neviđenu bruku i sramotu. Halo, dobar dan. Dobar dan, Čika Mio, Miloš ovdje iz Trubova. Miloše, tebe imam sigurno ima da te nešto nasmejalo. Da, imam ovako prvo da volim kad budem prvi. A, pa. Kaže, ti si mi prvi. O, prvo bih teo da ti pitam, da li bi ti voleo da ti bude koleginica Jovana Jeremić umjesto... Pa ja obožavam, pa pazi, ja ne bi... Obožavam, pa kako me pita... Miloše, nemoj bre tako da mi glupa pitanja postavlja, da li bi voleo? Pa jedva... Ja, evo tresem se. Pa kako da ne? Pa znaš, mogu bi da naučim toliko toga od nje. Ne treba da idemo u Toponicu, tu mi na mesto odmah. Da. Sve mi tu na izvolite. Tako je, sve ti tu, znači ono, nema da se mučiš ništa. Ma kak, jel da citeš Freuda ili ostalo? Ma jobe, sve vidiš. Odmah ti tu, sve. Crno na belo. Tako je. Imam jednu pitalicu za tebe. Da, čuje, Miloš. Ovako, koja je razlika u ovoj situaciji kad si na vrhu neke planine, na Vrliticu, i kad ti puši baba od 80 godina? Ajde, kaži, da, to mnogo je dobro. Pa u oba slučaja ne smeš da pogledaš na dole. Da, ali je, osjećaj je divan. Divan. Ali ne smeš da pogledaš na dole. Ja znam tačno šta traži, to je tačno. Evo, ko bi ti došao na televiziju i rekao? Dakle. Niko. Ja bi sve došla ovdje i folirala se, joj, pare nisu važne, pare ovo. Ne, ja pričam o parama sada. Ja sam ih ja zaradila i skućila se. I kupila sebi sve što mi treba. Miloš, si još na vezu. Ali je. Reko, sjeti se da je ona rekla da ima energiju i... Ali ja ti pričam o emotivnim odnosima. Gdje će on mene da mi izvede na večeru koju ne može da plati, o čemu pričamo? Pa kad, jel ti shvataš u čemu je problem? Ja onda gubim na seksualnost i stvarno mi teraš da se otvaram totalno. Ja ne mogu da spavam sa čovekom da ja platim ručak. Mogu da... Svašta. Sisi, samo će biti što si platila, koji, kakav seks je stavio, bre... Jedno pitanje za svih, gdje tu ima obe tri more četiri, mala pomoć, šta se rimuje sa Alal Vera, pa Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjutera i električnih skutera, Home Center Vera, sve za svi, u prodavnici 4+4, 8 radnje da ih posetite, vreme je zadnje, u Leskovac, Vlasotince, Vranje i sad u Niš, odmah preko put glavnu poštu, Alal Vera, Home Center Vera, telefon 064 80-33-922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera. 60 km vozenje sa jedno punjenje. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjutera i električnih skutera. Telefon 064-80-33-922. Home Center Vera. Oni ne pakuju rtiju meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara. Radionice za preradu mesa od stočna, telesa, klasiča mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci, a veprovi prasice pretvaramo nekoliko vrste kobasice, pa butke, polutke, fileti, kotleti, bifteci, čereci, narez sa svem koski bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gurna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice su u Leskovac, u Ivana Milutinovića i Kotričko mlin, a kancelare u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi, klin se izbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković, telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina. Gazda Novica sa dva sina.
2571222, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan, gosim mio. O, ko je sa... Ko nas je to pozvao? Ovde, Gornje Gare, opština Crna Trava, Planina, Ostrov Zup i ostalo, da ne nabrajam. Da ne nabrajam. Vitko. Tako je, gosim mio. Imenjak vašeg generalnog Tako je. Direktora, da. Vitko. Da li gore nema tolika vrućina ili je vrućko? Ja sam bio nekoliko dana u civilizaciju, jedva sam zbrišao i došao juče na planinu. Da? Gde se razlika, nije nešto rapidno, ali je mnogo velika, recimo u hladu je sad trenutno 32 stepena, što je za ove planinske uslove vruće. Malo više nego što treba. Pa to je vruće baš za planinske uslove. A na suncu bije 44. 44, pa dobro sad. Pa dobro, s obzirom da je razređen vazduh, nije ni čudo, ali snalazimo se, beži u srednju sobu i to je to. Pa normalno. A u podrum je temperatura za klimatizaciju. Ma kakva klimatizacija? E, a to sad si me, Vitko, podsjetio si me nešto. Znaš da su ljudi ranije zidali kuće i dole je suteren bio, je li tako? Neko ga zove suteren, neko suteren. I pazi, tačno je jednu dubinu od prilike metar i po je ukopano. To je neverovatna razlika u temperaturu kad uđeš u taj suteren, bukvalno kao da je klima uključena non stop. Pa, tačno su ljudi znali, neverovatno, ali je tačno. Ja sam svoje vremeno kad sam bio na Pedagoškoj akademiji stanovao u suterenu, i to je, ali vremenska situacija ne je bila toliko osjetljiva. Međutim, evo ga u podrumu, ja to iz iskustva i sigurno je tačno da će paradajz ili krastavac ili to povrće ili voće mnogo duže ostati u svežem stanju u ovom mom podrumu nego li u frižideru. Jeste, to je tačno. To je činjenica. Ali nisu ljudi, pa da, nisu pravili džabe podrume. Ma ljudi su bili mnogo pametniji i stabilniji nego danas. Danas se za 3 meseca sagradi zgradu, usele se i to će da traje. Ma kakvi će... Odpada pločice posle, da nešto... E. Nego kad smo kod voditeljki rekao nešto, gosimio da priupitam. Aha, kod... Nešto se ne razumem, nisam baš, nije mi baš najjasnije. A ovako zajednički bi mogli da donesemo neki zaključak. Da čujemo. Ja gledam vremensku situaciju i dobro. One voditeljke što uglavnom vode taj deo vremenske prognoze, a gledate sigurno i vi, jel tako? Kako da ne? E, zašto one mlade osobe onako prepliču noge dole, pa se ljuljaju i samo što ne padnu? Nije mi jasno zbog čega. Ženske osobe? Ženske. Pa glupo bi bilo da raširi noge. Mora da prepliču. Pa dobro, ali mislim, gledam ove što vode program. Aha. Dobro, Jovan, neću spominjati. Butkice, butkice. Normalno što je kao svaka druga osoba, što bi ovo samo jednu nogu vidite, pa to je a druga seksi. Noga je negdje iza. Vitko, to je seksi. Znaš, da pokaže svoj seksi pil. Znaš, ono... Pa zato sam ja i pozvao vas, gospodin. Da ja objasnim, pa da bome. E, ako smo već kod dotične voditeljke za koju ja obožavam, mislim, to nema bolje, to je broj 1. Da, čula da prorade i da osjetim. Ja moram sve da osjetim. Ne mislim samo na unutrašnje osjećanja i da nego... Dodir, poljubac u vrat. Ovo da, Vitko, ovo da slušaš i na slušalice, kad legneš da spavaš, stavi slušalice i da slušaš citate ove. Dakle, ozbiljno, koliko sam kog volala, jednog dana će se svi naći u knjizi, jer taj poljubac u vrat, stvarno se čakre. Bože. Joj. Vitko, ona je rekla, slušaj pažljivo, da ona posjeduje energiju, da su samo tu energiju, takvu energiju posjedovali Nikola Tesla, Đoković, čekaj, koga još reče, ko još ima od... Nemam se setim, normalno... I Dragan Pekar! Alo. Alo, Vitko. Nešto smo se zagubili, gosimio. Nešto smo, ali dobro, nije bitno. Evo jedan vicić. Ajde, jedan vicić, onako, dira. Da kaže, ovako kaže. Da vidimo. Šta kaže? Šta kaže? Dolazi žena iz prodavnice, Dragica. Dragica? Dragica, i kaže suprugu, mužu, kupio sam, kaže, 7 piva.
tri flaše vina, dve flaše rakije i dva hleba. Gleda je muž, pa je pita. Dragice, kaže, jel ćemo imati mi goste? Ona odgovara, ma nećemo sigurno. Pa šta će ti, kaže, dva hleba? Nema drugo. Ništa, da si mi živ i zdrav, Vitko, pa se čujemo. Pozdrav. Razi svako dobro, pozdrav za sve. Zdravo. Nešto skroz novo i veliko, puno se robu, ko pčelinje saće, salo namješta dic, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti, da se na licu mesta Evropa oseti, tu je za vas Glancnov salon dic, kod bivši Jug Ekspres, sa restoran i samoperionicu za kola i klimatizovan. Telefon 063 499 272. Dic. Svi ko hipnotisani zure u njihove ugone garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda gi preskoči ni Rambo, njihovi najgulemi kraljevski kreveti Jumbo. Dic. Unles Kovac. Telefon 063 499 272. Među prodavnice namještaja najhits. Salon Dic. Unles Kovac. I ove godine slave 25 godine postojanja, četvrt veka. Postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana. Ispred Grdelicu, veliku kopasnicu, 4 km star autoput. Vila Jana sa 32 deluks apartmana. Mogu komodno da stanu 100 gosta, a sala za proslave možda primi čak gosta 300. A tu su i tri fantastična bazena gde je voda izvorski čista. Plus veliki parking. Vila Jana u veliku kopasnicu. Telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Dakle, zbog dušmani i oni znani i neznani, ovo je priča fantastičnoj Vili Jani u veliku kopasnicu, raj za odmor i rekreaciju. Ima sportski teren i bazeni. Vila Jana u veliku kopasnicu, telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Vila Jana. Naš broj dalje si 257122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Zdravo, šampione. O, šampione. Da li si šampione u neku ladovinu? Pa jesam, evo sam u podrum. U podrum, pa normalno. Da, u podrum je najveća ladovina kod mene u kuću. Podrum je najlepša ladovina. Kod svi, ne samo kod tebe, kod svi. Kod svi je u podrum najveća ladovina. Pa, tako je. Šampione, kako možeš da budemo šampione? Evo, pošto sad, mi smo nenormalno dobro. Pa bježi. Jer kada kažem normalno dobro, bi glupo. Nenormalno smo dobro. Ma kak. Zašto? A šta kaže za našeg šampiona? Za koga? Jer nemamo jednog, imamo više šampioni. Na koga misliš? Đole. Nole? Đole, teniser. Ma za njega, šta da kažem, čovjek je sve sam rekao. Sila nebeska, brate. Ma, tako je. Do duše možda Jeremićka stiže malo ovaj, ali... Ma, kakvi beži? Ma, kako, nemoj, beži, bre. Imam, bre, to vrhunski. Gledaj Partizan, sad ispade i svi kupovi. U futbali? U futbal. Pa dobro, znali smo mi to i pre nego da se igrali. Znaš kak kaže moj jedan drugar? Kaže? Kaže, ispadao se i sve, samo ne su ispali još iz aviona. To ti vidiš. Ali slušaj, kad vidim onoliko crnci naše futbolski timovi, ja ne mogu da se načudim. Pa više crnci igraju za naši klubovi nego naši jest. Ljudi. I aj sad, je li to normalno? Ma kude normalno, djavo? Opet je to, nenormalno dobro. Nenormalno. Ma gledam pre igraju crnci za Nemačku. Da je Hitler živ, sad pobil celu Nemačku i kamo li igrati. Nemo, molim ti Hitlera, znači... On je mrzel crnu rasu, lele majke. Ma, nije, već. Ma, peš. Čuti, nemoj ga pominja, ono je zlo. Ama, ono, nemoj radi, to zlo, molim te. Nego, šampion imali neki Vukovićić, onako lagan letnji. Jebem li mu. O, pazim, koga? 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 Kaži. Od na dole pa na gore. Da. Šampione, ako nema ništa,
da si mi živi zdrav, pa se čujemo. Čujemo se sledeći put. Važi, živ bio. Ako ste rešili da sredite sve i molera i stolera i pa fasade na kući i zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpunu zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnje, oni vam nude stiropor i knauf ploče i sistemi za suvu gradnju. Logos trgovine plus boje i lakovi. Samo dođeš i biraš, dofarbaš i lakiraš. Nalaze se odmah preko put Makovu pumpu, drugi u Knjazovičku 7, Donja Vrežina, treće preko put glavni ulaz u Pantelejsku crkvu, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 60 977. Logos trgovine plus imaju laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba. Plus svaki mesec akcije i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov pelet i drveni ugljeni briketi. M su puni s robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Možda ste u život videli sve i svašta, ali jedna jedina je Petrović etno bašta. Odma treba da se uverite lično da je sve original, autentično. Fantastičan prostor i atmosfera, muzika, ekstra gastro i vinska ponuda i apeticija odma da vam skoči jer se sve sprema na vaše oči. Etno bašta Petrović u Leskovac, odma desno na Stargardelički put koji se ranije zvao Ljubavni, a boga mi, i sad će se zaljubite u etno baštu Petrović. Svežano otvaranje 21. avgusta posle podne u 3. Pa izvolve svi. Etno bašta Petrović. 257-122, pozivni za Niš, 018. I da kažem za ovu bruku i sramotu, počeo sam da pričam. Bruka i sramota. Na slavlje koje je priređeno naši osvajači na olimpijske medalje, čuveni Radiša Trajković, zvani Đani, nije pevao. Čak nije ni primećen do ujutru. Da se popeo na stal, videli bi ga. A mogla je i njegova supruga, lepotica Slađa, da ga podigne na krke. Ili da je recimo pio šampanjac iz Bogdanovićevu patiku. Ili, da ga kažem ja po naški, no money, no džani, no money, no džani, lepite mi, parice šarene, parice šarene, no money, no džani. Kako sam bio ovo lepo. Ne govori da je, žena da ne smije bilo, namjerti ga mamici u pičku. Eto ga, zato nije ni nastupao, jer šta znaš po pijačanima se ponaša, ne, dobro, ne bi ga primetili, jedino da ga ukačim na neko poslije, ali 257-122 i mi ćemo, Boga mi, sada pustimo jednu mnogo lepu pesmu, specijalan pozdrav za vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju, za Acu i Pecu, a pozdrav i za porodicu Bukovac, za Slavicu i Bratislava. Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Broj telefona na koji još uvijek možete izjaviti 257-122, pozivni za Niš 018. Pa da ispričate nešto. Evo, pronašao sam energiju na koja, dobro, onda da ne pomenjam, ali baš, Tesla i Đoković i ona, to, pa ja mislim, da u stvari Tesla i Đoković zajedno ne može ko ona sama. Stigo mi je dan SMS-u, potpis Šćepan Malečki, Crnogorac do Kosko i Košćanu srž, više ne zna ko je koljeno, kaže da se već javljao i šalje jedan vicić, a normalno za koga bi drugo, no za crnogorski djetići, kaže, pita brat crnogorski djetić popa, kaže, oli i mi crnogorci idemo u raj ili će neko da dođe po nas? Dva
0-5-7-1-2-2, pozivnica Niš 0-18. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Vaše ime? Ratomir Pavlović iz Izreza. Ratomir Pavlović, Ratomire, da. Samo lagano, Ratomire. Ajde baš. Ajde. Šta imamo? Jedno samo me interesuje da te pitam i za mom. Da čujem. Što su celo vreme, pošto sam ja 50 godište, u ono vreme, moram da znam zašto se slavi 15. april, 15. maj, 7. juli, da ne oduzimam drugima vreme. 29. novembar. Da, da, zato sam u ono vreme titilo, ma, nije važno sad od nas, jesi sad bilo profesor, ali bih teo da pozdravim s ovog mesta sve vojnike graničare. Graničare? Koja je to? Da. Koja je klasa? Koje godine? To je bilo 50 godišnje, znači 69. A sad isto vojnici koji služe vojni rok na granici. Pa da. I sidme je i ne mogu da ne zavređam, zašto se uopšte ne pomeni taj dan te pre seprije. Ako smo u školu morali da učim, da smo slavim. Yes. 29. novembar i da ne ponavljam sve do isto, ja bih vas pozdravio sve u tebe u studiju, a i želim svima vojnicima koji su na služenju vojnog roka sve najbolje. Ratomire, hvala u njihovo ime i drugo je vreme bilo, Ratomire, kad smo mi služili da, vojsku. Damio, ja vas cenim, pošto bi slušao redovno, ali bilo je ono vreme kad ja nisam znao ko je Tita, ali morala sam da mu peo pesme. Jeste, i da. I retko da ga vidiš do duše, ono koji i na, ali imao si sliku u učionicu, si imao njegovu sliku. Da, to i dobro, a to se kunem druže Tito Jovanke, nema lepo za bank. Eto vidi. Ratomire, da si živ i zdrav, pa se čujemo. Hajde, Vali, hvala. Hajde, pozdrav. Lele, što je dobro, lele, što je ukusno, lele, pa još jeftino, ba svi koji su probali vele, najbolje brza hrana kod lele, u Leskovac preko put nov stadion i kod šop Đokića, brza hrana lele, sve sa roštilj, a posebno specijaliteti za naručiti na adresu doneti, telefon za naručbine 063-83-73-101 i 062-48-80-88. Pljeskavica Bucka, ala Leskovčani, ako me je golemo milo, ima porodična pljeskavica u pogaču od kilo. Dakle, za svi koji brzo i kvalitetno žele, brza hrana lele. U Leskovac, preko put nov stadion i kod šop Đokića. Telefoni za naručbine 063-83-73-101 i 062-48-80-88. Brza hrana lele. Halo, dobar dan. Dobar dan, Mivo. Vaše ime? Major iz Pirota. Major iz Pirota, evo malo pre smo pominjali vojsku. Slušaj, pa čuga ja. Slušaj, Mivo, da ti podnesem jedan raport. Da čujem, druže, gospodine druže majore. Druže vraži, komandir sam straže. Dobro. Straža mi je jaka, 25 momaka, 5 na straži, 5 pičke traži, 5 su ambulanti, 5 su zabušanti. Peto ti išlo srat, ne mogu ti raport dati. Dakle, majore, meni je kapetan bio iz Pirota u vojsku Madić. On je, koje godište beše, ne mogu da se... A gdje si služio? U Zadar, svoje vremeno. Evo, sad sam bio u Šibenik. Jel da? A? E, to je, pa dobro, blizu je pa dobro, Zadar. Nije daleko, sad vreme godine. E, tako da, bile to druga neka vojska, drugo vreme, da ne pričamo. Bilo. Ja 84. Eto, vidiš. A, ništa, živ i zdrav bio, pa se čujemo. Pozdrav. Znači, raport nije loš, a? Ja, ma kakav, fantastičan. Eto, ajde, živ bio, i kad smo već pomenuli Pirot, ne verujem da niste čuli i znali, u Pirot ima jedna prodavnica, zove se Šraf Shop, dve u jedno, Gužđari Farbara, specijalan pozdrav za Maru, malog Miloša, Miljana, Marka, Nadicu i Marka, Đolete i Jovana i za Daču Cerevca. Vi vrlo pazljivo slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac. A broj telefona na koji još uvijek slobodno možda se javite 257-122, pozivni za Niš 018 i onda 257-122.
Halo, dobar dan. Dobar dan, Marjanović, Crvena Lopotnica. O, gose Marjanović, bilo na Nacionalnu geografiju. Jeste videli ono? Pa moramo. Koliko je rejting podignut ovom emisijom? Jel jeste? Da, od koliko već, 5-6 godina koliko smo u saradnji, koliko se rejting podigo sela. Pa normalno. Jer se na daleko čuje, na daleko se vidi, plus televizija, plus paprikijada i sve to. Eto. I redno je da se čuje, da se vidi šta ima selo. Tako je. U Leskovac nema šta se vidi, u Leskovac ima da se vidi beton, asfalt, puknute, rub, ono kao prikrpeno. A pa najviše... Pa da se zamaže samo. Recimo, da zamaže. Ako hoće ovi iz Nacionalnu geografiju da snime kad obeležavaju horizontalnu signalizaciju, znaš ono kad izlače zebre, one linije srednje, pune, isprekidane, oni mora odmah da snime posle ovih dok oni to farbaju, jer sutra dan neće ništa malo da snime, sve otidne ne stane. Pa neće da se vidi. Pa neće vidi. Tu neka farba čudo jedno transparentna, providi se ništa. Jedno sam gledao negde na 100 metara ispred, asfaltiraju ulicu. Aha. A iza njih odmah ide kopaju za kanalizaciju. Je, eto. Pa kažem, čekaj, čemu ovo? Pa kako čemu? Pa čekaj bre, ovo radi, a vi odmah kopate. Mi si po planu radimo. Po planu. A ovi što asfaltiraju, mi kaže po planu radimo. Po planu. Ko je to plan? Kakav je to plan? Pa to ja vidiš. Mi mnogo smeta ovo što kod bolnice su najviše napravili onu gužvu, baš bolnička kapija D, pa malo gde oni taksisti desne strane. A, da, kružni tok onaj. Ono su napravili onu gužvu, stesnili su ulicu, vrlo je teško. Prošli put sam bio i autobus je došao da bicikla ne može da prođe i autobus da se menjuje. Ma ne može bre, ovaj Leskovac nema ulice uopšte, to je broj. Pa dobro, ali ono su mogli da isprave malo koliko toliko, ipak je ovde malo, baš teško se na magarca ispravlja ona rabota. Ne može. Ne može. Ne može toga. Kako je to? Uništili su sve što su mogli, parkove, gde su stigli, drveće, sve je to posečeno, uništeno, parkovi nestali. A inače Leskovac, ako neko, pošto je mnogo volan naš ova kao, ne pominju do duše star Leskovac, on je bio grad parkova, prepun parkova, zelenila. Da, to je živa istina. A sad onda u centru baš je malo, onaj trg, ona Behaton Utrina, pa nema niko živo, ono ne može, onda je 80 stepeni. Pa juče sam ja merio sa ovaj digitalni termometar na sunce, 52,4 stepena. Eto. Na sunce sam merio i slikao sam koliko je. A ti da prođeš onda preko onaj beton, onda to je, ja mislim, još plus 80 najmanje. Mnogo je vruće, mislim, greška je što je počišćeno, ono, dok se ovo drveće stanovi, dok poraste malo, ja mislim sad i onaj park tamo malo što... Marjanović, da kaže nešto Marjanović, pa postoje već formirano drveće koje možda se kupi, da se prenese, da se postavi sa velikim krošnjama. Znači, neko ko je razmišljao da će to da bude Behaton Utrina jedna betonska, to su morali da znaju da će to da bude pakleno izdržljivo. Ne, mora ladovina, bre. Mora drveće, zelenilo. Ali, eto, šta ali radimo, od drveće ne bi se videlo kad se drži skupovi mitinzi, pa ne može se vidi. Da. To smeta. To ja je muka. E, si ti pratio kad je Tito 69. godine došao u Leskovac? Kako da ne, lično sam bio. Ja sam tu bio u prve redove kad je onda... Kod biblioteku tamo, gde je sad solitero, tu je bila bina. Da, a bila je domaća Radinost i Soko. Pa su jednu sliku na onu ruševinu stavili, ali opet je imalo malo širine, ipak je malo bilo i ono... drveće malo imalo, malo gde se čovjek zaštiti. Marjanoviću, Leskovac je jedini grad u Srbiju izgleda koji nema prostor za pešačku zonu, što je neverovatno, apsolutno nema mogućnost za pešačku zonu.
Zato što su uništili staru čaršiju glavnu. Mi bicikliste najviše imamo problem. On jeste. Svuda nas vraćaju. Jeste. Šta ćeš tu, šta ćeš ovdje, pa gde da idemo već ovdje? Pa moramo negdje da krenemo, bre. I postoji staza od 100 metra, 200 metra i nemaš kude poslije tu da. Stazu. Ni nazad, ni nam, nigde. Ali dobro. Pa proti ja kaznu tu kod most, kod sport. Nisam ideo, znak što stoji od na most kad se ide prema Nišku ulicu da. I zaletim si tamo me čeka bata. Čeka bata nego. Da se desiš, bre. Pa reko idem da se šetam. Pa mi je zabranjeno. Nisam ni znak video, čovječe. Marijano, ima neka pesmica, Marijanović, da mi ne pričam više od Leskovac. Ima to da ostavimo politiku. Malo mi mučno. Pa evo ima jednu pesmicu, nešto opet o zavičaju. Može o zavičaju, može. Tu gde se gora lista, gde se zora budi i gde srce kuca, gde su veseli ljudi. To je selo moje, ime je Lokošnica i veter nežno piri i milo je naša lica. Gde Morava žubori i voz prugom šišće, tu gde su zelena polja i vetar ljubi lišće. Gde su svirači pesmu kuje, harmonika tužno ječi, kolovođa kolo vodi, a pesmom tugo leči. Gde se narod smeje i dete malo plače, za moj rodni kraj srce mi kuca jače. Gde su srećna sva deca, kraj Moravi staroga mosta, ja odlazim daleko, a zavičaj u srcu mi osta. Eto, to je pesmica isto iz srca ispevana. Lepo, Gosa Marijanoviću. A može jedan vis. A može letnji onako di. Jel može? Može, kako da ne. Dođe Srbin u Split u kafanu, naruči kafu. Ali kaže, ovdje nema da se priča o vaterpolu uopšte. Dobro me, neću. A može li o seksu da se priča? Može. Alve na guzimu u Parigu. Pa dobro, malo onako prc, mali. Mali prc, pa dobro. Da. Doduše u vodu. Želim, pa se čujemo. Vazi, Marijanić, živ bio. Svi vole da imaju sigurna i lepa ulazna vrata Neli. E pa majstor, ima za vas najbolji, najlepši aluj pevec Epa Neli. Plus štito od vrućke od stud, a izgledaju kao da su iz Hollywood. A više neće imati ni muku sa spoljašnu buku. Firma Star Alu PVC. A kude? Odmah na ulaz u Leskovac. Star Alu PVC. I telefon 065 86 555 65. Veliki izbor, ukrasni paneli i profili, izrađeni od prvoklasni materijali koji bukvalno nemaju vek, a okovi za stolariju tek. Sve vrhunsko, isporuka tačno na vreme i izuzetno niske cene. Firma Star Alu PVC. I telefon 065-86-555-65. Nešto vam smeta na lice ili telo? E onda oni stupaju u delo. Poliklinika VS u Niš. Potpuno bezbolno hirurški uklanjuju sve živo. Mladeži, bradavice, urasli nokti, masno tkivo. A za da se takvi problemi reše, potrebno je vrhunsko znanje, a hirurzi iz Polikliniku VS vam garant vraćaju izgubljeno samopouzdanje. Telefon 065 350 29 24. Poliklinika VS u Niš. Sve što čini da ste tužni jer vam smeta i mislite da ste ružni, oni za malu sumicu brišu kao sa gumicu. Poliklinika VS u Niš, telefon 065 350 29 24. Poliklinika VS. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant buši i seku tacu, dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Od 15 do 800 mm. Firma Dijamant super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Naš broj dalje isti 257122 i da pozdravim svi u kafanu Green, u restoran Green koji drži moj prijatelj i brat Beli Bokser. Da pozdravim Lebanca, Sivču i tako dalje. Normalno je pozdrav za Danielu i Bobana iz Beč. A da vidimo ko nam se to javlja sa
Halo, dobar dan. Halo, da li to pomaže Bog, žive selo Gornja Koritica? Bog ti pomogao. Tebi Bog pomogao, Mio, evo imao sam i sad goste. Jedni su mi otišli, bila deca, bratanci, puna kuća, ne pitaj. Da su živi, zdravi, svi. Hvala Bogu. Lepo. Evo tu mi je čuveni bratanac Šmeker, jedan veliki, Čičo, hoću da te čujemo kod nije jednu pesmu da izčujem. A pesma može posle dva, jer nema želje slušalca, to smo rekli, jel tako bilo? Ne, ja sam napisao pesmu. Ajde da čujemo. E, mi ove pesmu davno napisali na to kad se radi ovo kosovsko-socijalno, pa bila jedna lepa muslimanka, ne pričam. Da čujemo. Evo ovako, Mio, pesma se zove Crnka. Otvara vrata, počinje novi radni dan, dolaze zaposlene, ali njen dolazak za mene je kao najveći stan. Ta lepa crnka vatrenog oka, kao gorska vila, šta bih sve dao kad bi moja bila. Svakoga dana sve više se gubim, od njenog pogleda počinjem da ludim. Bacila mi neke čini, tonem i ludim i molim Boga da se iz tog zanosa nikada ne probudim. E, alo, Mio. Da, slušam. Tako da ti tog vladu mog, tako da to je najveći šmešljer ovde, i tako i oni kaže, da, pozdravim tebe, sad deca mi kažu, pozdravim će Kamilu i tako dalje. Hvala puno da su živi, zdravi, svi pozdrav. Hvala Bogu, Mio, i vama želim sreću. Pozdrav, pa se čujemo. Tako je, Mio. Da je mala, nije mala, i ne da se skockala, rešila da sa mušterijima saradnju sjajnu i dugotrajnu nalazi se u Gornju Jajnu. MP Đorđević širom otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese sa brendirano štilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu za odrasli dečicu i mora da probate najukusniju čajnu iz Gornju Jajnu. A sve to možda kupite u Leskovac, ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nema škar. Prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Puls usluga pečenje i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari, ko što su jeli naši stari. MP Đorđević, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan. Zemljakinja Mio opet. Zemljakinja opet. Čekaj da čujemo ime na zemljakinju. Slavica. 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 Slušaj, brate. Molim. Dugo nisam bila. Dobro. U rodni kraj. Rodni kraj moj Leskovac nije, nego okolina, rekla sam ti ko je moj rodni kraj, kuda se prsa konjiku bile. To je moj zavičaj, moj rodni dom. Kaži mi, molim te, gorim od želje, a neću još kolo dobiti. Šta uradaj se splavi paviljon, ponos grada Leskovca. Za koklju se nekad naši roditelji spremali bolje nego za slavu i za svadbu kad idu na sajam. I uništen park. Šta uradaj se, da li ga prebaše njega? Uništen je park. Uništen se, prebaše ga, znači, gotovo. U centru Leskovca, pa šta će dobro, da se zida, gde je zgodno mesto nađeš. Pa da, dobro, 21. vek. Tu zgradu napravi, da li ima ladovina, nema li, da li je drveće isečeno, kisovnik. Tu sad prepravili ga u zmijari, to mi interesovalo, neću skoro još da dolazi, najverovatno. Slavice. Ajde. Slavice. Baš mi je žao zbog toga, saslušaj me sad. Da čujem. Sreo prijatelje Lav. Majmuna u sumu, mnogo propao majmun. Je li Majo što si toliko popustio, gledaj sa kak ti nisakav mani, kažo nodi mi duži rahu, trčim gore da go ljubim, dole da go nodim i propado sve. Posle izvesno vreme sreli se opet, Majo ti si mi se ubuckao, dobro mi ličiš, a kaže sad više ne trčim iz njima, kuda go nodim, tu go ljubim i sad sam se doterao. I tako. Slavice, da si živi zdravo, pa se čujemo. Ti također čujemo. Pozdrav. Daj se na znanje na svih koji će da unaprede imanje. Kuparova ekstra pepe vezivo ili kanap za beliranje. Blago si ga čici, nove folije za plastenici. Pane Komerci, nešto novo. Najnoviji jedino u Srbiju.
prva domaća trosoljna folija do 14 metra širinu sa najskuplji belgijski aditivi Ampazet. Bane Komerc, Kumorevo, odme do Leskovac, telefoni 016-294-821 i 296-821. Dakle, nešto novo, najnoviji, jedinu u Srbiju. Prva domaća troslojna folija do 14 metra širinu sa najskuplji belgijski aditivi Ampazet. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odme do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Halo, dobar dan. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Rak. Rake Lozić. E, Rako, radio utišajte. Sad ću da ga... Što bi rekli na ove velike televizije? Da, ja mislim da lek tamo, pa kaže, ne... Kaže, smanjite ga... Pa mu se ne čuje, pa ono, pa ono, pa ono, se pravi mu čaramas. Što kaže moj drugar, pravi mu čaramaskal. Jel ste ga utišali? Stišan. Dobro, i onaj kad go ljubio dole, što kaže ova prethodna gospodja. Bre, na ovu vrućinu, pa to se bre usmrdeo. Pa to se bre zapenio. Pa to bre, lele. Dobro, ima ventilator, ima jelkice. Bega ne, valite, ne, nemoj da pričamo. Pa ti znaš... Zakači tamo polivadu negde pored Moravu, pored reku, pored ovođeg voza. Rako. Ono, to već nije to. Rako, ti znaš zašto ženski stavljaju one... piercing na pupak, na njega zakači vjelkicu. Bravo, turaju pojedini zelenu žicu. Znaš zašto? Kad gdje on odnose var, ne var žicu. Jao, što kaže, sad niko ne onodi osim ovi majstori za klimu. Ma, bine, ajde, pripremu si pritu. A ovaj... Da, nešto imam, ne svitiš da koje unuče baba najviše voli. Koje unuče najviše baba? On pa ono od 100 grama, od 200, koliko bez? Kaže, mislim se na v, da li votku, da li vinjak. Da, vinjak, da. Da li votku, da li vinjak. Što vi kao, pazi, ide neka jedna reklama kao od... 18, 20, 40 biljke, nešto ovo, ono, rekao, moreš ti ima jedna od jednu voćku šljivu, razbiva. Da. Ne možemo prismrdivni 40 biljke. Ovaj, je tako, Rako Loziću? Sastali se kumovi na Buvljak prošlu subotu, tako oko 10, 11, oko 11 sati, pola 12, ja. Bali da se razilaze. Pa se toliko sastali, nisu se dugo vidjeli, znaš, tamo u neki krajevi, kumovi se viđaju na slavu, pa na slavu. Ne kao ovde u Moravu, što je da drugog ono ode i ide. Nego se viđaju na slavu, pa na slavu, da bi si održali redi, ostalo. Pa se toliko, brate, toliko se načeflisali. Da ovaj dan ujutru, kad otišao da ispusti cisternu, brate, on se zapunio, pa okrene telefon, kume, a be, kaži mi, šta sve pismo juče, brate, ovo kao u šolju, kao da sam bacio purpenu. Da vidiš. Znači, purpena, kao purpena, original. Kao purpena, čovječe, to bilo, znači, bilo na onako, pa domaćinski. Pa domaćinski, pa kako drugiće, pa normalno. I tako, a sve, sad, jedan naš drugar stalno u čitavnicu dolazi. Aha. Ima ono lojaliti, ne da je lojalan plus aloj, nego lojaliti. Drugar, da. Nema ga nekoliko dana, ma ne dolazi, nic se javlja, nitko iđao. Pa dobro, ajde, i ja sad, meni pala prilika da ga zovem. Habe, brate, ciganine, po bandere se nema, gde si ti ovi dan? Nemate po bandere. Nemate na zborno mesto, nemate na bandere, šta radiš? Od 9 do 7 uveče ja ne izlazim napolje. Alo. Čuvam zdravlje. Eto vidiš. Rako, da si mi živ i zdrav. Sve najbolje. Pozdrav živ bio, pa se čujemo. Na zborno mesto sledeća subota. Nećeš na odmor, nećeš. Ne, bo kakav, nema odmora do kraja obmana. Ovo je obnova. Februara, meseca ili marta, kad je vrbo... Tamo, kad padne temperatura na tako 27-8 do bome. Ajde. Tako, ajde, pa tako živio. Pa mi u te godine, tako. Pa tako je, živio.
Muče vas problemi golemi i mali, u tešku depresiju ste upali, treba kući ili stan da se leči, da se malteriše farbe ili kreci. Ma čovjek nacista da pošašavi, a ne zna da sve to ima na jedno mesto da se nabavi. Plus za malo para, e, tu je Petrovi farbara. U babušnicu telefoni 065 81 71 158 i 062 500 545. Farbara Petrović plus stovarište komplet građevinskog materijala, pa za vodovod i kanalizaciju, pa keramičke pločice, plus sa svi kamioni. Slušajte pažljivo. Pesak i šljunak donesu direkt na adresu. A ako sami radite majstoriju fasadnu, oni vam skele džabe dadnu. I za kraj, sve direkt do vas dovoze fraj. Farbara Petrović u Babušnicu, telefoni 065 81 71 158 i 062 500 545. Farbara Petrović u Babušnicu i specijalan pozdrav za moje velike prijatelje, za Savku i Acka Hudika. Vi ćete još jednom pola sata da slušate emisiju Cirkus Sem na regionalni radio Belami, a možete i dalje da se javljate na telefon 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122. Kaže, pojede vuk baku, to je progutagu, i onda obučenje jednu spavačicu i legne u krevet. Nije imao pojma da je deda popio Viagru. A, vuče, vuče, kad ti ga deda zavuče. 257-122, blove patke preko Savu, dok su Savu ne zaglavu, ili blovi patak preko Baru, nosi pismo na vrka, na vrk, na vrk, kljunicu. Pisao mi Bataneško, moj dobri bivši komšija. Kao prvo, čestite srećnu subotu, srećnu suboticu, srećnu nedelju, srećnu nedeljicu, ponedeljak, utorak, srećan četvrtak, petak, litiju, nema litije. Lično mi je uručio gomilu aforizmi, vicići, tekstići, tako to je pisan iz plavu hemijsku na belu artiju, pa kaže Batanešku u daljem tekstu rukopisa guslo gudilici liti narodne mrso mudilice. Kaže, nekad si sa ženske gaće mogao auto da opereš, danas ne možeš ni naočare da obrišeš. Za zdrav život bitno je da ne jedete sebe, a od hranu možda jedete koje si hoćete. Šta kaže političar kad završi ovaj fakultet Megatrend? Da sam znao da je ovoliko lako, završio bi i srednju školu. Homoseksualac! Ili ti topli brat, ili ti peder, kad leži u bolnicu i kad mu se pripiški, on ne traži da mu donesu gusku, nego gusana. Apsurdna geografija za svi uzrasti. Kad se Zapadni Balkan, koji se nalazi na istok Evrope, kad kreneš sa njega na jug, dolaziš do Severnu Makedoniju. Kaže, ceduljče ostavljeno na stalvo Severna Makedonija. Bate, kupi go leb da tate ne jede gomna. Još jedno ceduljče okacino na kapiju vo Severna Makedonija. Kuće to ne je bitno, gazda te je zajman. Ne oblikuje njega društvo, već frižider. I za kraj, šta kaže moj dobri bivši komšija Bataneško? Kaže, čitam juče, ljudsko telo raste do 25. godinu, pa se pitam, kako to da stomak i guzica nisu obavešteni za to? E, pa nisu. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila zna ceo Niša, bogom i komšiluk ostali, jer nudi isključivo originali. Original GM GM, vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite,
I to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Porovenčanog broj 10, telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Porovenčanog broj 10, telefon 018-253-770. Bal je bal, a original je original. Original GM GM plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus specijalna popust za majstore automehaničar i za dileri za polovnjaci. Original GM GM. Volite lepo, unikatno, a ne svakako. Da niko nema isto takvo, da bude šik. E, tu je za vas Artik. Namještaj proizveden isključivo od plemenite materijali, kao prvo od trešnjevo i orahovo drvo, pa bronza i pozlata, najfini mebel, a ima i za oni koji se ložu na kožu. Artik, vrhunski unikatni namještaj, dizajn Jocić, telefon 066-339-639. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu, znaj. Artik, vrhunski unikatni nameštaj. Dizajn Jocić, telefon 066-339-639. Artik. I pozdrav za Mikicu i Batasaleta, normalno i sam rekao za Danielu i Bobana iz Beč. Vi ćete još vrlo, vrlo kratko da slušate emisiju Cirkus M na regionalni radio Belami. Ko nije slušao danas, je slušao sutra od 12 sati reprizu. A pošto su danas bile aktuelne neke pesmice, evo i ova pesmica se zove Ribica. Kaže, moja slatka ribica zapalila se ko šibica. Dođi, dragi, da gu spasiš, sa crevo da gu ugasiš. Pa kaže, ribka konjče polivače, al ribka i pače. Malo pače traži tatka, golemoga patka. Mnogo mi je milo kad popijem kilo kilo, a kad popijem dve, ni leb mi se ne de. Kaže, mala nužda nije ti laka dok tražiš pišu ispod stomaka. Ti trenuci jesu mučni, zato druže bolje čučni. To se ovo novi sa stomačići ovo. A inače, ne znam da li ste čuli, kao naši poznati pevači, pa kao, evo, slušajte imena i prezimena, kaže, Halid Jebešlić, Aca Lukac, Haris Patuljković, Salivena Armenulić, Aco Pjevović, Meho Guzić, Sinatra Sakić, restoran Grandi Konstantino Konak na Vinik, elitni evropski stil sa klasičan srpski grill, restoran izubilje i bas vezdoro štilja. A šta je specialitet na ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojčki san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus nista na teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač. Pa najbolje ovča kobasica u gradu, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantino Konak Nevinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, Acu i Seka Sanju. Znaju ništa je ne manje. Telefon 065-47-87-257. I akcija. Svaki utorak i petak praseće pečenje za samo 1500 dinara kilo. Telefon 065-47-87-257. I pozdrav za kuvarice, Slađu, Snežu i Slavicu i najkelnera profesora za dualno obrazovanje, to je Drmr Bata Grade, a ja mislim da je Bata Zoran tamo. Otišle dve banjke, ovo banjke, to su žene iz Nišku banju, otišlo ne na more. I šta će ti će? Hajde one, otidnem na nudističku plažu,
kako bi kasnije mogle da pričavka kosose na more banjale skroz gole golcijate, onako baš ko dom u kadu pod il pod tuš, i skinev se one, do duše nisu se dole onako, nego malo natapirav trše one zbunčiki, zakaciv po jedan listić od smokvu na naočare za sunce da im nosivi nizgoriv, i posle neko vreme, jedna od njih, pošto gi ufatila dosada, otidno na kao da uči da se skija na vodu, pošto u Nišavu u prosek nije malo odgovarajući uslovi, i vraća se ona posle nekoliko sata sva onako razlezena, a tršavu nacisto račupan. A ova druga će ukaže, znaš li ti kakva je razlika između učitelja za skijanje na vodu i Mercedes? A ova kaže, ne znam. Pa kaže, sigurno da ne znaš kad se još nisi onodila s Mercedes. A misli, lele, dođe kao u banju, pa priča, lele, bili smo svi goli, i muški, goli, sve goli, golo to, sve se vidi, sve se vidi. Pa vi kao uzbuđavali se neki, pa dobro, kako se neće uzbudi, pa to je živ čovek, pa mora se uzbudi. Jedan intelektualni vic. Sretnu se na ulicu bivša studentkinja i njen profesor. Ona se nasmeja onako dražesno i će mu kaže, neću to da vam pričam. Nešto Miki mi govori o toga. Ajde, mora, kaže, kakvi intelektualni vic. Pa sad će još, dotle smo stigli, pa će pričamo o intelektualni vic. Da bre, da radimo bre, da zidamo, da gradimo putevi, da pravimo, kopamo, ko treba, ove bakterije, ba ne bakterije, ove, ba šta beše. Kaže, ovaj vic mi ispričao jedan srpski akademik, koji za samoga sebe kaže da je on povremeni član na Akademiju nauke i umjetnosti, svrne tamo povremeno kad ga ufati pljusak u Knez Mihajla i kaže, prolazim danas, pored toponicu, jedna gospođica na prozor počne da mi govori, kaže, lele, što si lep, ma prelep si, ma kaže, ništa polepše nisam videla. A ja se mislim u sebe, nećeš ti skoro odavde. Jedno devojče će pita mamu, kaže, mamo, kako se kaže za dečka koje je mnogo lep, a nema pare? Greot. Još malo kuslogudilice, liti narodne mrsomudilice, a kad sam u depresiju, ja počnem da pevam, tako da i drugi padnu u depresiju. No money, no džani. Muž mi je poklonio vagu za rođendan, kaže, reče, izezanje. Onda je ona na njega za rođendan mu kupila lenjir, čisto izezanje, onako. On je dobio upalu mišića na obrazi koliko jede. Čuti, ovaj nije dobio koliko priča. Leo, kaže, volim sve što vole mladi i ti fazoni do 10 uveče, a posle mi se spavaju. Alo, dobar dan. Dobar dan, evo ba sam i još. Evo, zadnji sekundi. Da, evo, tu smo. Znaš šta, morao sam da kažem, ovi naši futbaleri, predlažem im da pogledaju na olimpijadu što bile Španjolke i Brazilke. A, finale. A, one Španjolke su se borile. Ne, nije to finale bilo. Amerikanke i Brazil su finale, tako je. Da, ali ovo Španjolke, to da sam gledao, ovo nisam gledao. Kako su se borili, i ženske, i izgaraju, i dadoše dva gola, a gubile su. Eto. E, i da se produžila utakmica, ja mislim da bi na kraj pobedila. I bila jedna greška. I trener je dobio milionče, verovatno. To im predlažem da pogledaju, oće, da se nauče. Oće, on ne živi od to, neće gledati. Pa da bome, nema patagogi, pa znaš da je rekao da ne živi od to. Može. Ajmo na brzinu. Da zapamti ili da zapiše, evo kao baba unuku što kaže. Kaže, sine,
pametan piše, a budala pamti. Jesi li zapamtio, sine? Jesam. Ne znam da li je zapamtio naš kolega. Mate Gogi, ajde, pozdrav. Da si mi živ i zdrav. Pozdrav, živ bio. I mic po mic, ili što bi rekla ove snajke, radodajke, starlete, gumenjajke, dole pokošene i orošene, nema više žbunčiki, a i starletani vazelinom podmazani, prepumpin koliko hoće. Dođemo do kraja u emisiju, a da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za si opeli. Original GM GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelje ispunjavaju svaku gurmansku želju restoran Grandi, Konstantinov konak Nevinik i akcija. Svaki utorak i petak. Praseće pečenje za samo 150 dinara kilo. Nije sve samo u sreću, nego u pameti u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci, kidanje, tablete, kutanje, oni imaju komplet sve sa sidanje. Pešić Invest, za svi koji brzo i kvalitetno žele. Brza hrana, lele, u Leskovac, preko put Nov stadion i kod Shop Đokića. Najvažnije biti originalan, a oni to jesu Znaj, Artik, vrhunski unikatni namještaj, dizajn, Jocić. Meso se suši u pušnicu, a milion razne boje ima u babušnicu. Farbara Petrović, braća suptilne milicajci i sestre puptilne milicajke, Radar Efendi, Radar Hanume, a i kamermani, što bi rekao da je Stavra Ciceron. Zašto da kopamo te litijum baterije kad ima da se kupe na svaku trafiku? Potpuno bezbolno hiruški uklanjuju sve živo. Mladeži, bradavice, urasli nokti, masno tkivo. Poliklinika VS u Niš. Svi paravi gurumani odmah ima da gu na dušu, jer Mesara Marinković je praznik za očinost i za gušu. U Navalina, gazda, novica sa dva sina. Nema da večetka vara najbolje. Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Buši i seku tacnu dlaku. Mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Firma Diamant. Vredi da se uštedi neka deo svetlosti uđe u vaš dom. Svi vole da imaju sigurna i lepa ulazna vrata Neli. Epa Majstor ima za vas najbolji i najljepši alu i PVC paneli. Star alu PVC. Ulenskovac. Braće Dimljene Srbi, sestre Dimene Srpke, Sunčani, Kvardani, Palavni, Đađe, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže, prala mio, pričaju da će taj litin džum da se kopa skroz duboko, čak u Australiju. Možda ste u život videli sve i svašta, ali jedna jedina je Petrović etno bašta, u Leskovac na star grdelički put. Širom otvrljela lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjuter i električnih skutera, među prodavnice namještaja Najhit, Salon Ditz, u Leskovac, sa restoran i samoperionicu za kola, najljepši pleteni džemperići za vaše psići, ružira, telefon 063 467 707, postoje šumske vile, ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana u Veliku Kopasnicu, 4 km star autoput, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfini, možda jašete na delfinu, možda jašete na kitu, tek pa na tutku ili na tutici, on ima najlepšu tutku i odavno smo postali brend u naš cirkuslendi. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, Valovi, Telasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šliskamo, podšliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, dronujemo ili dronišemo, prskamo, rasprskamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavrujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcemo, kurtšlusujemo, zakucujemo. Nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče. A, što rekao deda Pejša zvani Freud, svuda u svet ljudi čuvaju kavezi, štiglice, kanarinci, papagaji, a mi čuvamo sijalice po liftovi.